Ok, ja sam samo snimit ovaj video i pitati jednu youtubericu. Znači se jako brine. Jasno, imamo već. Molim svi koje znate nju u privatnom životu, kako god, da samo kažete ili komentirate na ovaj video da je ona ok, znači se ja jako brinem, doslovno i plačem. E, pa bih zvonila, ako je jasan tu, nek barem objasni. Samo nek objavi jedan jedini video i da kaže, e, ja sam okej, ne morate se brinu, bla bla. Potrebno ću popatit suze i doslovno već sam tri godine mene, 30 minuta plakala, pa molim te, komentiraj.